Pre svega hoću da se zahvalim gradu Pirotu i lokalnoj samoupravi sa kojima mi sarađujemo jako dugo na mnogo projekata. Imali smo skoro jedan projekat sa Pirotskom bolnicom, opštom bolnicom. Konkretno u okviru ovog projekta ASB sprovodi aktivnosti u još 5 drugih gradova. Podržani smo od strane Svetske zdravstvene organizacije USAID-a. Drugi organizacije takođe rade sa nama, tako da u Republici Srbiji u mnogo gradova biće organizovan niz aktivnosti, što u domovima zdravlja i drugim zdravstvenim ustanovama, promocije nove bivalentne vakcine, ali takođe timovi će izlaziti na teren za osobe koje ne mogu, koje nisu u mogućnosti da dođu do doma zdravlja. Izaći ćemo u susret svim kategorijama stanovništva, važno je informisati ih da bi oni mogli da se odluče i da se vakcinišu i zaštite protiv ove još uvek smrtonosne bolesti.